Daryl Tank Choose. To je to, znači super rare brawler. Daryl je tu, dobili smo novog brawlera. I pozdrav svima ljudi, moje Luka sa kanala Klesmet, a danas igramo Brawl Stars. Tako da lajkajte video i subscribe se na moj kanal i možemo odmah krenuti. Znači ovako, pogodite šta, znači danas posle baš dugo vremena igram Brawl Stars. Znači, bukvalno ljudi moji, ko se seća od početka mog kanala, znači ko je još bio od početka postojanja mog kanala, svi se dobro sećaju da sam ja bukvalno tamo polovinom septembra, tamo negde pred kraje septembra, igrao sam i tad isto Brawl Stars, tako da ljudi moji, eto, znači bukvalno baš dugo vremena nisam igrao Brawl Stars i eto, vratio sam se. Inače, ovo je moj novi serijal koji je započeo još od polovine septembra, mislim sredine septembra, tamo negde čim sam počeo da snimam za YouTube, odmah sam i Brawl Stars malo ubacio da snimim. Tako da ljudi moji, nemam pojma koja je ovo epizoda, ali ljudi moji, nećemo, ovo je u epizode, ovo će biti samo moj serijal koji je nastao još od septembra. Ništa ljudi moji, danas ovo će biti jedan kratak video i ljudi moji, ja ću da editujem ovaj video, samo da znate, tako da eto. Inače ljudi moji, samo jednu stvar hoću da vam kažem, a to je zašto juče nije bio live. Juče sam rekao u jučerašnjem videu da će live biti u sredu 26. jula u 2 sata popodne, ako 24 biti 8 sati uveče, pa nije bio zato što sam ja sa svojom sestrom, znači moja sestra se zove Nataša, inače sestra od strica, bio sam sa njom na jezeru, znači bio sam sa njom i sa decom, njenom i eto, znači bukvalno bili smo na tom jezeru, kupali smo se, naravno u kupaćem, logično, kako ćemo se drugačije kupati nego u kupaćem, i eto, juče nam je bilo baš interesantno i zabavno, ekstra ljudi moji, eto, samo sam to hteo reći i to je to. Ništa ljudi moji, inače samo hoću da vam kažem da odmah u sljedećoj epizodi Brawl Starsa ide i najveće otvaranje u Brawl Starsu, znači otvarat ćemo svašta ovde što imamo, bukvalno ja već skupljam ovo sve. Idemo do zadnjeg tira, ako je moguće, to će biti u sljedećoj epizodi, mada ne verujem da ćemo moći do zadnjeg tira sve. Ovdje na kraju dobijemo 2000 coinca čak i ovdje imamo bonus reverse, što je brutalno. Tako da ljudi moji, ništa, ljudi moji, mi dobijamo, kao što možete vidjeti, dobijamo Daryla i Penny. Znači bukvalno dva bravlera, piše choose a bravler. Znači moramo da izaberemo brawlera i pogotovo kog dobijamo na zadnjem danu. Na 15. danu dobijamo Griffa ili Edgara. Ja ću naravno izabrati Edgara jer mi on topina, u stvari možda i Griffa, ne mogu da se odlučimo, ali svejedno Edgar mi je prva liga, ali možda i Griff, ne znam. Ništa ljudi moji, ovdje moram da biram, naravno. Time left to claim 6 dana i 23 sata. Znašte gde je 6 dana i 23 sata? Inače ovdje također na 6. danu dobijamo 2 skina da biramo, skin za Penny i skin za Daryla. Kao što možete vidjeti, maskot Daryl. Zapamtio sam kako se zove ovaj skin od Daryla. Maskot Daryl, kao maskota u futbalu. Uglavnom ljudi moji, znači kako se zove, da. Inače, također uskoro će biti video, mislim, ne uskoro, nego bit će jedan video gde radim moja kolekcija u Brawl Starsu, znači moja kolekcija skinova u Brawl Starsu izlazi za jedno manje od mjesec dana, moram tako dugo, zato što ovaj, dok ja skupim sve te skinove, znači potraće, a uskoro će doći nova sezona u Brawl Starsu, u stvari ne znam tačno kad, zaboravio sam, znači bukvalno, znao sam ja to pre, kad sam igrao Brawl Stars, ništa. Ja sam odlučio koji skin da izaberem. Da ništa ne dužimo, izabrat ću Daryla. Znači, bukvalno Daryla ću izabrati. Bože, skin. Sad mi je u glavi bukvalno skin. Bože, nije skin, nego brawler. Znači, moram da izaberem brawlera kog ću da claimujem. Daryla ili Penny? Po meni je najbolji Daryl, tako da Daryla ćemo da izaberemo. Idemo. Daryl, tank, choose. To je to, znači super rare brawler, Daryl je tu, dobili smo novog brawlera, koji je naravno iz free ovog gifta. Come back tomorrow to claim this gift or the streak will be gone. Ok, razumem sve, da vidimo li imamo nešto u shopu novo, imamo novo u shopu. Ovdje možemo dobiti Nani brawlera, logično,
one super rare brawler i 89 gemova, ljudi moji. Inače, da li vi znate da su kutije u Brawl Starsu bukvalno nestale? Bukvalno nema ih više. Meni se čini da sam ja već jedan video takav uradio, bukvalno kad sam ja uradio taj video, u stvari ne znam uopšte da li sam uradio video Brawl Starsa gde sam pominjao da su kutije nestale. Tačnije, ja ne znam kad su kutije nestale Brawl Starsom, ja mislim početkom ove godine, pred kraj prošle godine, ne znam, imam ovdje novi event, ok. To je to, u sljedećoj epizodi Brawl Starsa očekuje vas najjače i najluđe i najveće otvaranje u Brawl Starsu. Tako da, ljudi moji, inače samo hoću da kažem da je trenutno sad 10 sati uveče kada ja snijem ovaj video i ovaj video ću naravno da editujem. I ljudi moji, ovaj video snijem dan rane, znači danas je sreda 26. jul kada ja snijem ovaj video, ovaj video će izaći u četvrtak 27. jula u 12 sati popodne, ako vas treba biti 6 sati uveče. Tako da, ljudi moji, ništa, to je to, znači bukvalno Nita mi je rank 8, tu imamo i Shelly, naravno, ona mi je tek rank 3, ali možemo da je upgradeujemo, idemo odmah to da uradimo, upgrade. Također, tu nam je i Daryl, njega ćemo isto da upgradeujemo, idemo select, njega ćemo da selektujemo i završamo ovaj video, ovu epizodu Brawl Starsa sa Darylom. Ovo nije moja prva epizoda Brawl Starsa, nego posle više od pola godine ja igram Brawl Stars, eto. I samo hoću da vam se zahvalim zato što sam bukvalno juče imao 590 i nešto subscribera, a sad imam 618 subscribera. Možda i više, tako nešto, 618, 620 subscribera. Hvala vam, ljudi moji, puno, zato što na onom shorts video gde sam izbacio, kada je Dex Rock prešao 2 miliona subscribera, znači trenutak kada je Dexrock prešao 2 miliona subscribera, taj video ima bukvalno preko 2000 pregleda i preko 80 lajkova. I hoću da vam se zahvalim na tome. Ništa, ljudi moji, to je to. Sve najbolje, sve najljepše želim danas, sve najljepše želim dan. Uživajte u Starku dan, leprejte ovo jutro, leprejte ovaj dan i leprejte oveče, ovu noć. To je to, ljudi moji, znači bukvalno sam dobio skin za Daryla. Inače, ljudi moji, odmah posle ovog videa izlazi također i live, znači bukvalno sad za weekend live. Obećao sam, ljudi moji, juče live, mislim u prošlom videu koji je juče bio, sam rekao da će biti live juče, u sredu, ali eto, išli smo na to jezero, još jednom ponavljam, kao bazen, ali išli smo na jezero i kupali smo se malo, brčkali smo se, brčkanje, razumete, i to je to, ljudi moji, bila tamo i kuma od moje sestre i eto, to je to. Družili smo se i zabavljali smo se. I ljudi moji, uskoro također izlazi moja nova pesma. Samo hoću da vam napomenem da uskoro izlazi moja nova pesma. I ljudi moji, rekao sam da u ovom mjesecu izlazi najviše pesama na mom kanalu, ali eto, samo sam se šalio, ljudi moji, naravno, znate mene. To je to, ljudi moji, znači, to je to, uzeli smo ovaj skin. Prelep skin, uzeli smo ovog brawlera, prelep brawler, meni se jako sviđa. Daryl, znam ko je on, znači bukvalno u buretu je i baš je lep, gusar, ovo ono, razumete. Tako da, ljudi moji, to je to, vraćam se Brawl Starsu, inače Stumble Guys sad malo ređe snimam, igram, tako da vraćam se sad Brawl Starsu aktivno. I ništa, ljudi moji, sad će live za vikend ili u subotu ili u nedelju, pa onda poslije tog vikenda live izlazi u ponedeljak 31. jula gdje će biti giveaway, tako da eto, live u subotu ili u nedelju 2 sata popodne, kod vas će tada biti 8 sati uveče, tako da to je to. A mi se vidimo u sljedećem videu i pozdrav!